bez tih Olimpija bio bi on i dalje dobar dečko, ali ne bi stigao do Klidac. Rasteretio sam se od prvog do 15.000 milijuna i po dinara za troškove firme, tako da smo sad lagani jedno 15 dana. Od druga polovina meseca, ono, sad kreće tenzija, da li ćemo nakupiti za sledeće, stvorit ćemo neki kurs, vrati, da vam održim predavanje. 30 pravila koje su bitne za uspešnu firmu. Kada srebne po džepu, vrati, tad shvatite šta je dobro, šta nije. Do tada, sviranje. Danas sam jeo jednom, vrati, to samo ručak. Znači, autofagija. I već se osjećam lakše. Poletnije, vrati. Možda me, brate, samo jedan kurs deli od miliona, a ne ovo moje 32 godine siranja kurcu. Ko, brate, ping-pong loptica, brate, ne znam gde će ono, znaš. Kad god sam stizao dotle da kao treba da kao platim diplomu, ona koja je diploma. Sad sam mogao da imam, brate, 10 mastera, brate. Spreman, Jordan. Imamo 50 minuta, dobrodošli u klip. Imamo 50 minuta da završimo leđa, tako da koristimo šta ima, pošto je gužva u teretani i lat koji ima. Nećemo baš pod onim uglovima koji su najbolji da pogodi. Možda jače. Popio sam dva noka da dođem u sebi, brate, u 8 sati, da bi mogli da odradimo ovo, brate. Tako da, bit će čupavo, brate, ali na to smo navikli. Jemem ovo sranje, ne mogu se zaglavim, brate, ono, vuče me gore-dole, brate. Nismo snimali, brate, posle Olimpije. Iako će ovo ići malo kasno, ali dobro, očekivano, Chris Bumstead će da osvoji. Nisam očekivao ovaj raspored mesta posle, ali na kraju su ispostavili da ovaj zaboravim se kako se zove ovaj dečko što je bio drugi, da je bio dosta blizu Chris Bumstead-a. Mislim da mu niko nije bio tako blizu. Ako jeste, ispravite me po onom scorecardu, ali bilo je ono, čupao. A dobro, znalo se će da osvoji. A Samson Dauda, moj favorit, drago mi da je pobedio. Nekako cela ona estetika i cela životna priča, Nigerija, Engleska i sad Mr. Olympia, on je moje godište 32 godine. Svaka mu čast. Šta je napakao? Mislim da ljudi nisu svesni, jer kao okej, okay, jasno mi je, klasik fizik je nekako bliži prosečnom vežbaču da kaže da misli da može da stigne dotle ili kao da se ugleda na to, dok je Mr. Olympia ipak onako monstruozna i što je kao jasno mi je kako ljudi gledaju na to, ali onaj moment kad neko kaže kao ja ne bi nikad ovako izgledao, e bra, ako pričamo o izgledu, ne o zdravlju i svemu što je uključeno u to, brate, daj mi taj izgled, brate, lako ću da izgubim 20 kila mišića. To mi je lakše nego da napakujem ono. Mislim da je, volao bi da u budućnosti odemo na Mr. Olympiju i da snimimo kako to stvarno izgleda. Mislim da ljudi nisu svesni kako ti ljudi izgledaju, šta naprave od ljudskog tela, ono kada uzmem obzir da on je možda niži od mene, Samson, ne znam koliko je on, 5, 6, 7 cm, ne znam, djela mi da je oko 182-3, ali nebitno, 180, 182, da ima 130 kila napakovanih na bini, mislim da je to za normalnog čoveka nezamislivo da vidi uživo ovako. A, tako da za takve stvari, to su ljudi koje ne možete sretnete u normalnom, to je kao da vidite čoveka od 2.70 da hoda ulicom i kažeš kao ja ne bih volao da izgleda tako. Dobro brete, ali daj mi da ga vidim brete, znaš ono, to mi je kao atrakcija. Još i ovo neko napravio, aj kao ovaj se rodio sa 2.70, ali mislim da je baš za ozbiljno poštovanje, jer kao uopšte napakovati to sve, super genetika, hemija, ovo ono, ali da tako izgleda sa toliko kila, bože me sače. Dobri su, brate, stvarno, mislim da ono, neverovatno i voleo bi, brate, ono, da odemo na Olimpiju da vidimo, a kad bi mogao da vratim vreme, otišao bi na Olimpiju, ono, na primjer, 2000-te, da vidimo Ronija, brate, kad je bio u prime. Jer mislim da je to baš, ono, dolazio nešto, ali 2008, ja mislim, u Srbiju. Ali nije to to, ipak ovo, prime je prime. Idemo još jednu, dosta smo pričali.
Chris Bumps? Pa, vrate, šta da mislim, ja komentarišu Chris Bumps. Kao, vrate, nije trebao. Mislim da, dobro, povuklo se da kažeš kao u prime-u, u smislu kad je osvojio, što je za poštovanje, naravno. Možda je mogo više, ko zna, ali, vrate, ja da pričam njemu, kao, vrate, nisi trebao. Kapiram da ima našta da se fokusira, stvarno je ono, jebi ga, sigurno je, vrate, najpoznatija osoba iz fitnessa, bodybuildinga na svetu. Jaki sponzori, ne verujem, znači normalno, nije se takmičio zbog para tu, ali se takmičio zbog samog rezultata. Mislim da upravo to što je osvojio toliko Olimpija, uz njegov sklop ličnosti, koji je stvarno super i mislim da je pravi reprezent sporta, mu je donulo to gdje je danas. Tako da, bez tih Olimpija bio bi on i dalje dobar dečko, ali ne bi stigao dobro. Ko zna, može se vrati u Open, brate. Vidjet ću. Kao, brate, dosta mu je da truje telo i onda se vrati sa 130 kila. Ne znam koji su planovi, brate, ono, šta će. Mislim da je sama Olimpija i osvajanje Olimpije njemu marketinški donosi najviše, iako to neko ne bi rekao. I da, glupam, kad sljedeća Olimpija osvoji neko drugi i onu tamu, a da on ne bude prisutan toliko, mislim da će uticati kao na sam njegov influence. Ali sa druge strane, mislim, ne mora ni da znači, toliko je dobar i pritom je on mlad, tako da sa 29 godina. Šta, brate, život je pred njim. Klinac. Gotinga, mnogo dobar dečko, stvarno deluje onako, sve što sam slušao, baš i onaj govor, brate, na kraju, to treba svako da posluša, baš je za ono, svaka čast, skidam kapu. Idemo tamo na ono veslanje na sprah. Malo da odvorim pa radimo ovdje. Tri serije još, gdje smo stali, brate. Kod Chris Van Stelt završili smo s tim. Bomba, stvarno napakovo sve, brate, ono. Celokupna, brate, ličnost, tako da drago mi je, brate, da neko takav u stvari bude i nagrađen za to, tako da svaka čast. Vidjet ćemo, brate, koli će da osvoji sljedeće godine. Mislim se na Srbre nešto preziva onaj, brate. Što je bio drugi, ali nije ni bitno. Pamte se samo prvi. Malo sam lošije spavao, brate, Dunja je imala akcije noćas, pa sam onda imao, jebi ga, da završavam stvari oko Kvina najviše preko dana, pa opet se vratio da čuvam decu da bi mogla Milica da trenira i onda smo došli ovako kasno, brzinski da istreniramo, ali 15. u mjesecu je nekako uglavnom dobar za mene, zato što sam završio, ono, 15. puštam u PDV, mislim 14. i 15. ono, juče sam pustio, tako da se barem toga rasteretio da sam, danas je 15. vi ćete gledati na neki drugi, zaboravit, ali rasteretio sam se, pa od 1. do 15. jedno milijun i po dinara za troškove firme, tako da smo sad lagani jedno 15 dana, to je to. Ovo druga polovina mjeseca, ono, sad kreće tenzija, da li ćemo nakupiti za sljedeće. Sali, to mi je preduzetništvo, brate, nema tu kao planiranja sad, ono, kao, naravno, da smo mi zaradili 5 miliona, a pustili milijun i po, bilo bi do jaja, ali, nažalost, nismo. Tako da, brate, preduzetništvo, borba, brate. Mislim da je to realna priča, čak i da kad bi ga skalirali, ne samo Rajskih, nego bilo koji, da kažemo da je u pitanju veće cifre, sve mi je isto, brate, veći prihod, veći rashod. Mora postoji neki moment stresa, osim ako nije ona lažna priča, brate, kao preduzetnici, ja perem lovu. Mislim da je u ugostiteljstvu baš onako robovski posao, brate, koliko god para donosio, ono, morate budete šef sale, brate, konstantno. Ljudi se, brate, smeju. Ja kad sam slušao ljude, mislio sam kao da je kao jeste, kao šef sale. A u stvari, ta starija garda koja je u stvari bila, ono, šef sale koji je dalje u nekim onako kultnim beogradskim restoranima, to je tako izoštreno oko da sve vidi šta izađe, šta ne izađe, kako prilazi konobar, šta izlazi iz šanka, brate, kako je aranžirano, kako je namešten sto, koliko se često menja pepeljara, sve. E, a to u stvari treba da bude gazda kad pričamo o nekom ovom nivou. Ili ako imate novca da platite nekog ko je upravo to, a teško je naći danas takve jer oni već rade po ono ozbiljnim mestima, a ovi novi koji se pojavljaju, fićvirići su u stvari on, većina džup. Thank you.
Idemo na donji kot. Na šta ću urim? Pullover, brate, pa ću ovo. Da ne bi gubili vremena. Tri po 15, brzinski. Bro, ne znam, dobio sam mislim na Whatsappu od 7 ljudi, brate, različitih poruku, brate, sad ono, vezano za Mastermind, za lokal, za ozo, brate. I još kao, znaš, ovo za kuću, brate, što samo to u suštini, brate, i sad odgovar. Ovo ćemo brzo, brate, nego namesti. Idemo još, dve brzinski. To vam je to, lagano preduzetništvo. Stvorit ćemo neki kurs, brate, da vam održim predavanje. 30 pravila koje su bitne za uspešnu firmu. Koliko je? To je baš onako, pogledaj se daju opšta pravila koja ne garantuju nikakav uspeh. Već kao to prosto realno neophodno se zadovolji. A da li ćete da radite u plusu, minusu, kako će da ide? To je toliko individualno da nijedan kurs vam neće pomoći. Kurs će da pomogne onome koji nema nikakvo iskustvo u preduzetništvu, da mu možda, ako je onako bistar i zagrejan, da mu skrati taj put učenja, ali realan posao je realan posao, tu će da naučite u stvari. Kada srebne po džepu, brate, tad shvatite šta je dobro, šta nije, do tada sviranje. Zato se i, brate, teorije i praksa, pogotovo u ekonomiji i biznisu, preklapaju se, ali mora da se ima jedno i drugo, tako je najbolje. A ako bi biro jedno, uvijek bi biro više prakse, jebi ga. Kad pričamo o zaradi, ne pričamo o nauci. Jer mene nauka nije me toliko interesovala nikad i onda postoje ljudi, zato i smatram da postoje ljudi koji su za to i koji to rade i onda, iako pričamo o fitnessu, prosto ja ću učiti od njih, brate, ne. I naravno, primeniti u praksi, videti šta tu može, ne može, ali ne možemo svi sve, brate, jebe u mater, to je baš teško. Ako hoće da se posvetite, jer kao da dan traje 4 sati, pa možete. Radiš ovdje? Još jedno, tamo nisam. Radimo još donji kotor i gotovi smo, sleđimo. Danas sam jeo jednom, brate, i to samo ručak. Znači, autofagija. I već se osjećam lakše. Poletnije, brate. Šali se, naravno, brate. Možda bude dobro, ali ne za jedan dan. Brate, gde je otišao ovaj dečko kući, pa će da se vrati za još jedno. Sada te pokazao i jedna, ja pokazao ovo. Misliš da mi je dao odobrenje? Video prethodni deo treninga kao, da, to. Sad dođe i samo ono, kao aj bre, kao... Odmah će tebe, on je, kao pogleda, znaš ono, pa, tebi treba, uz, i malo levi biceps. Radit ćemo 3 10. Koliko puta sam, brate, pomenuo u ovim klipovima da reč kurs i onda telefon mi stalno izbacuje ono neke kurseve, plaćene reklame i stalno mi izlazi onaj Grant Cardone, onaj američki, onaj biznismen, kao mislim biznismen, ne znam više ni šta je, dalje kursista, brate, ili ono, nisam ga istraživao, ali mi, ma, brate, a svaki dan ga vidim na Instagramu, ono kao plaćene reklame, neki kurs, nešto dalje, mentorship, šta već, ili neka konferencija, više nemam pojma, ne znam, $6,000 za $7 za mene. Rekao, jebem ti, brate, stvarno je taj neki odnos, znači, bukvalno, brate, sa 5,997 za 7, ne znam, tako nešto. Brate, tebi dajem gotovo besplatno. Možda me, brate, samo jedan kurs deli od miliona, a ne ovo moje 32 godine štiranja kurcu.
Ko, brate, je ping pong loptica, brate, ne znam gde će ono, znaš. I onda mi je on samo onako, obuda, kao ovaj dečko mi pokazao, da, da, tu. Ne puno da misliš, hvataj to i, brate, vuci. Još jedno, malo ću da smanjim. Danas gledam da radim donji kotor nepravilno, jer mi je tako došlo. Ovo je šala za science-based, a ovo je, brate, šestar likov. Nekad bih volao da mi, brate, živo tako dosadno, da izmišljam gluposti. Da sednem kući i kao pod ovim uglom, aha, biomehanika, ovako, ovo. Vežbam na svojim palčevima i ovom krivom prstu. A nije, to su naučnici, samo bez diplom, sa kursom. 2014. sam, logovao sam se na Kurseru. To je možda verovatno neko da se čuo, to su oni kao sajtovi gde možete da slušate predavanja svetskih univerziteta, bukvalno možete da slušate predmet po predmet, ono, da dobijate te diplome, kao znaš, mislim, za završen taj konkretan predmet i onda sam tu slušao predavanje, ovo, ono, i sad ako hoćete da dobijete diplomu, morate da platite nešto, tipa, ne, $150, na primjer, tad bilo. A inače sve je bilo besplatno, mislim se sad Kursera plaća, nisam ušao nekoliko godina. Kad god sam stizao dotle da kao treba da kao platim diplomu, ona koja je diploma. Sad sam mogao da imam, brate, 10 mastera, brate, kad krene da ga rečem. Yale, Stanford, Princeton, Cambridge, Oxford, a sve ih naređem, 10 svetskih. Mogu sam mi nešto muzičko. Bocconi završio, to bi danas bilo vredno. To je bilo laganje, ko u kripto, brate, da sam te diplome tad dobio, sad kripto. Vredele bi puta 40. Dosta, brate, evo. Šta biš, koliko smo trenirao? Kad smo krenuli? Skupite moj trening u 40 minuta, od toga sam se nagruvao, imam 120 kila i 5 grama hemije nedeljno dajem. Sve vam pišem i, brate, tu smo. Ajde, vidimo se na sledeći trening, čao.